Zdravo. Ja sam Fluttershy, jedna usamljena djevojka. Roditelje sam izgubila kada sam bila mala. Ostala sam bez svega. Živim u jednoj sromašnoj kući bez krova. Mrznem se. Spavam na podu. Možete li zamisliti kakav je to život? Moja prijateljica se sa mnom ne želi družiti. Otišla je od mene. Brini ti o meni. Jer će to se utisati na moje djetinjstvo. No jednog dana je se desilo nešto posebno. Otkrila sam svoje talente. A to ćete uskoro saznati. Na, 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 na.